Ovo nedeljno izdanje emisije Dodatna ljubav dovela nas je u Trešnjevicu, selo na domak Paraćina. Povod za naš dolazak je neispričana priča o dodatnoj ljubavi. Da li je dodatna ljubav zaista dodatna ili je ravna ostalim ljubavima? Koliko su psi veliki prijatelji čoveku? Da li su zaista najverniji prijatelji? Odgovore na sva ta pitanja pokušat ćemo da večeras nađemo u domu porodice Stefanović. Naš domaćin, gospodin Nebojša, će nam za početak reći najpre nešto o nekim karakteristikama ove vrste pasa. Kao što znamo, pas je, šerac je odbranjen pas za dvorište, za stada velika, on traži prostranstvo, onda to je pas koji voli porodicu. Za pse šarplanince važi jedno mišljenje da su jako tvrdoglave životinje, je li to istina? Pa nisu tvrdoglavi, ali nisu ni poslušni. Oni su psi koji ne priznaju jednog gazdu, što svi znaju da je šarac odbranjen pas za dvorište, za velika stada, on traži prostranstvo, znači čuvaju ga, da se čuva ovde kod nas u Pomoravlje, na Kosovu, Makedoniji i okolina Beograda, tamo ga ima dosta. Kakav šarac, otprilike kakav treba da izgleda. Znači, mora da mu bude zubalo makazasto. Ako što vidite ovde, makazasto. Da ima ovaj zub ovde, mali ovaj. Mada to nije potrebno, ali sudije to traže. I sad da mu propisuje to. Glava mora da bude plemenita, lepa. Njuška mora da bude duža od čavnog dela, da bude blagi tu prelaz stopa, ne sme da mu bude nagašen stop gore, onda da ima široke grudi, šapa da mu bude pravilna, da bude ima veliku nogu, onda ima prvi deo, mora da ima tu grivu, možda neko ima manju, neko ima veću, ovaj šarac možda, on je izuzetan primjerak, jedinstven, on ima lepu grivu, ovaj ravan deo treba da bude leđa, ravna, grudi da budu ispod ovog zgloba, da budu, znači ne smije da bude, da ima grudi i više ovog zgloba, da ovih nogu budu zadnji širi od prednjih nogu, da rep bude do skočnog zgloba i duži. Ali ono što mi primećujemo evo sada dok vi pokazujete te neke osnovne karakteristike, primećujemo da je jako miran, čak evo dozvoljava i meni koja ga ne poznajem da se mazi. Ovde, ali u dvorištu, kad bi bio sam, onda ne bi me pustio, samo... Kako se ponašaju kad, recimo, uđe nepoznata osoba, a vi niste prisutni? Pa, oni laju odmah na kapi ili u boksu ili bilo gde budu ovde, oni svi laju. A posle toga, kad uđe taj nepoznat, onda može da se mazi s njim, da radi šta hoće. A kažete nam još, recimo, evo, ovo je zaista jedan izvanredan primjerak, šta je sve neophodno da bi jedan pas izgledao ovako? Čime se on hrani, kako se čuva? A ovaj pas ne traži mnogo velika. Odrastao pas se hrani jednom dnevno. Ovaj pas ono se radi jednom dnevno. Zimsko vreme ujutru, a letnje uveč. Leti treba da mu se menja voda na svaki pola sata, koja je velika užegla, temperatura oko 30-40, znači da svaki sat vreme treba da mu se menja hladna voda da mu se dodaje. Dok je zimi, kad se stavi voda,
samo jedno može da mu se stavi, da koliko tad popije i samo da se posle rasipe. Ta voda da mi se zamrzla, da ujutru, zbog toga da mi pati od klinike, mada oni se nisu skloni da se često razboljevaju. I šarac, kad je bolestan, najbolje se pusti 2-3 dana u neku prirodu i on dođe izleče. Evo, još uvek se nalazimo u domu porodice Stefanović. Gospodin Nebojša nam je pričao o nekim osnovnim karakteristikama ove rase pasa koju vi čuvate. Pitali bismo vas o nekim, ajde da kažemo, nežnijim detaljima vezano za čuvanje pasa. O tome koliko je jaka emotivna veza između psa i čoveka koji ga čuva. Koliko se vi vežete za svoje, recimo, štence ili pse? Da, pa jeste jaka je emotivna veza u tom smislu što mislite za mali, ovaj, moda i ovi veliki, jer oni su tako slatki, lepi, ne znam, kad izađu u dvorište, tako interesantno je s njima, mislim, tako neku toplinu može da čovjek da oseti što možda ne može da oseti od, eto, jednostavno od nekih većih odraslih osoba. I lepo je družiti se s njima, igrati se onako rundavi kad su preskaču oni pićima, dvorićima, uši njihove i tako. Mada ima i tu i kad možda se malo poleče, kad medicinsko se izvade, ako imaju krlje ili tako. I uopšte, interesantni su. Mada poneko i hoće da se izdvoji ovako, da bude za svog odgajivača vezano. Jedan je takav bio malec, sladak, lep. Toliko je bio interesantan da nije prihvatao nikakvu maženje, nikad ni sa drugim. Jednostavno onako laj, gotovo, sikter, što kažu. Ali bio je tako vezan za njega i spavao je gore na terasi. Raširio svoje šapice i ovako pružio ruke kao da čuva nekog. I međutim, kad se probodio njegov odgajivač Nebojša, prošao, on je dalje ostao da spava i nije ga primetio začuđujuće, možda je spavao, tako da, ne znam, ja se čudim zbog čega, kako obično oni sve čuju. Dok neko vreme se nije pojavio ispod terase i kad ga primetio skočio, onda je sišao niz stepenice. Inače, nije slušao nikogo da ide, bilo ko da ga povede, ide na terasu, ne. Samo isključivo uz njega. To, eto, možda tako. Možda jedan mali kratki savjet za sve one koji vole šarplanince, ali su iz nekih razloga ili iz nekih zabluda do sada nisu osuđivali da uzmu šarplaninca za kućnog ljubimca, da bome. Šta biste im vi poručili ovako? Pa ja bih im poručila da se nema razloga uopšte da se plaše. Ako ih se deca ne plaše kao mali i voli i odrastaju uz njih, zašto bi se plašili odrasli? Oni su stvarno nepodmitljivi. Jedino što možda treba vlasnik, taj koji ih čuva, uzima sebi, da bude jači od njih stari, da izdaje im tu komandu, da ne bi slušali svakoga nekog drugog. Jer ako nadjača šarac sa svojom komandom, onda ne bi bilo dobro. A nema opasnosti ikako, zaista. Pa i starije osobe plaču, penzionere. Moja majka je kupila jedno isto kuće koje je bilo vezano za nju, pa su ga odvezli nekom prilikom na drugo mesto. Ona je plakala, plakala, mada je bilo i drugih kućića, ali toliko se emotivno vezala. Tako da nema razloga za to se plaši, ne. Smatrate li vi da je prijateljstvo između čoveka i psa zaista najvernije, da je pas zaista čoveku najverniji prijatelj? Da. Da. Definitivno.